sve materijalni svijet me jede i... A polako. Kako polako? Hvala Bogu, imaš šta se jede. Polako, mislim da je sve u tome. Nemo da prozivam Đokovića što je uzao pare u ovaj... Imaš kart, imaš. Imam. Nemam kart. Ali trebalo bi ovo sad, nisam ja protiv tebe, ali ti idi u pekaru pa radi, a ovo da bude besplatan prevoz u gradu Beograd, jasno da besplatni prevoz, znači da budemo imali 1000 eura platu, onda ćemo da živimo po ljudi. A ti sa 200 eura ne možeš da hraniš ni sebe ni porodicu. Nema šanse. Propali smo, brate. A imamo novi autobus, a to nije naš autobus, to je privatni. A on je kupio da bi vrteo pare. Oni dobiju grada Beograda privatnici po autobusu, ne znam koliko, i za benzin i sve. To je mafija. Dobro, to je mafija. Kako ja sad? Pa niko nije... Kako može niko da ti da pare? A grad Beograd daje, to je naš narod. Naš narod je bedan. Jebi ga, ja sve znam. Neću da prozivam ove imenom i prezimenom, nek se sami vide. Nek sami vide ko je sad gradonačelnik. Nek se sam vidi. Neću da ga, neću da ga prozovem. Ali će sam da se vidi u... Čuće se. Čuće se. Devojke, brate... Devojke, jeste tužne, jeste? Tuga, brate. Zdravo, drugarice. Sa čukarice. Nije ti lako. Brane, a nije ni meni lako kad moram nositi ovu kanticu. Brate, sa ručkom. Da idem u narodnu kuhinju po ručak. Da li je to sudbina ili je nametnuto? Brane. Ti si lepa devojka, ali nisi bogata i iz bogate porodice. Da ti Kević Ale mogu kupiti kola, nego se voziš autobusom do škole. Da si se barem udala za Rapina, pa da šta te briga, da li je ružan, lep, bitno da te poštuje kao čoveka, da te vozi svako jutro na posao. To je čovjek. A ne ti, da se mučiš, brav, devika, vrta, i ova se zaglibila nešto. Zajebano, brade, svako je u svom glibu. Glip, glip. Brale, ne budi je tužna, brale. Jedi kukuruz, brale. Sve što je lepo, kratko traje. Jedi pirinač, brale. Ništa bez omladine, brate. Ovi stariji, oni, toliko su demode da... Katastrofa. Baš su ono... To je stara garda, ono, baš su ono, nemaju ono, nemaju moderno razmišljenje god. Stene su pod pritiskom, brane. Demo dem, brane. Demo dem, brane. I sad će biti gužva dok mi izađu, a kad izađu, onda će biti prazan autobus. E, to su ljudi. Čudo je to. Pa, da ne moraju, ne bi ni išli, a u ovaj autobus. Sedeli bi kući. Jedi bure kruči. Brane, živite kratak. Kupit ću batak. I taj batak košta, nema džabe. 100 dinara i jedan batak. Treba ti barem dva bataka, da ti 200 dinara. I leba, i još nešto. Moraš krompir da staviš gore, ne možeš samo piletinu. Znači, košta to, 300 dinara, ručak jedan košta. Najobičniji, brane. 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 Ovo je reality, a ne ono njihovo tamo. Ne, ne. Ti realno ideš na školu, a ne ono... Reality, brane. Trebaš vodu piti, brane.
voze, oni što se gužvaju u autobusu. Aha. Te novi hit. Gužvaj se! Ko se gužva, taj se voli. I duže ga ne voli. Ne može nam niko ništa, jači smo od gladi. Neka nam glad svašta radi, a mi ćemo ostati gladni. Život je kratak, pokrat ću batak. Prodaj. Ne može nam niko ništa, jači smo od sirotinje. Mi ćemo jednog dana dobiti sedmicu na lotovu, ali malo sutra. Neće grom u koprive. Neće grom u koprive, neće grom u koprive. A dobra je čorba u koprive. A niko neće se sjetiti. Leči i rak. Brane, kopriva, brane. Koprivačom, brane. Danas ako nemaš para, niko te ne voli. Ha? Tako ti je to. Ne daj Bože se razboliš, pa ne možeš kupiš lek, onda umireš, a nemaš pare. E, ona apoteka kaže, platite dečko. Ona nema dušu, na. Ona kaže da ja radim isto za firmu, kaže. Nema problema. Ne mogu ja kažem, s vaše plate, moje plate da ja vama kupujem lek. Kupite sami, sami. Ovo su teške istine. Zajban je ovaj život. Biće bolje, brane. Ali za 100 godina. 100 godina, brane. A ovo je mračan malo autobus. Mračan. Smej se, brane. Uzmi špagete, brate. Jedi, brane. Budi čangli, brane. Devojko, ideš u školu, a? Idem i ja. Ali pre 20 godina. Prođe leto 30. Godina, mi žao nije. Nije važno šta smo bili, sad je važno kako mi je. E, to su te stare melodije. Brrrr. Nema više starine, sad je turbo folk. Znači ono kad kaže, to ništa nije narodna muzika, to je ispiranje mozgova. Bang. Ono što je Tozovac napravio, znači to je prava narodna muzika. I Lepa Lukić. To je prava muzika, mraj. A sad? Turbo folkić. Bang. Biće bolje, mraj.